brate. Strašno. Ajmo dalje. Ajmo dalje, sljedeći protivnik. B6, LB7. U, dobroveči, Chess Lions. Ide, druže, ide. Ide, ide, borim se nekako. Daj, vidi tamo kakvo je stanje. Molim te, ne mogu da vidim. Ima mnogo izgubljenih, a i mnogo dobijenih, da znaš. Daj, vidi nešto tamo. Ako može, neka statistika, ako nije problem. Ako nije problem, ako može, mi kažeš statistiku kako stojim. Hvala. Konj G4, konj E5, možda. Ne smijem, dama D7, možda. Hvala puno. Hvala puno, ljudi, na podršci. Čekaj, konj D4, uđi. F4. E6, možda E6. Možda E6, sviđa mi se potez E6. Dobro, ima svoju ideju, ja svoju. Možda D5. Možda D5. Možda konj H5. Možda sa idejom F5. Možda sa idejom da visi ovde. F5 također. Visit će tamo. Zanimljiva pozicija, dobro? Ajmo. Ajmo. F5. Na E5, naravno, konj F5, konj G3. Na E5 mogu da pojedem. Šta je ovo G4? Sunce ti poljubim. Nisam vidio, jete. Možda E5. Ima F5. Neću. Mogu to F8 da mu žrtvim kvalitet ovde. Šta odigrati ovde? Šta odigrati ovde? Na E5, F5. Pojedem, pojedem, pojedem. Zanimljivo. Čekaj malo da ga čačem, vidim kako diše. Čekaj malo da ga čačem, vidim kako diše. Možda konj F5, nisam obratio pažnju. Da, da, nisam obratio pažnju. Dobro, nema veze. Nema veze. Vrati se, Neno, vrati. Možda. Da, da, možda, možda, možda. Ali dobro, nema veze, nema veze, ljudi, nema veze. Nadam se da i ovo mogu da dobijem. Nadam se. Konj H3, konj D5, visi na D5. Čak i da napravim prostor za kralja za početak, da i nemam nekih problema posle. Konj H6. Možda kralj G8. Možda i poesti. Moram da se pomerim, ne vredi. Možda sam slabiji malo, ali ako stignem top F8, možda mogu da držim poziciju. Možda, rekao sam možda. Čakaj, prijatelj, ja ću ovde. Sviđa mi se pozicija. Sviđa mi se pozicija. Vrlo mi se sviđa pozicija. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, hoću malo ovdje da ga čačnem. Hoću možda E5, možda D5. U nekim pozicijama. Sad ćemo vrlo brzo da saznamo kojim. Čekaj, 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 možda poesti. Možda poesti jednom. Možda poesti jednom. Čekaj, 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 čekaj. Možda A6, B5, možda D5. Možda A6, B5, da provam da ga čačnem. Dama G4, možda konj F6. Možda konj F6. Možda top C7, LC8. Naravno, LC8, vrati se, Neno, vrati. Zanimljivo će da bude ova. Ovo će da bude zanimljiva, sigurno zanimljiva fazića. Naravno, druže. Čekaj, čekaj, ajmo B5, idemo ovamo. Moramo ovamo da srušimo neke stvari. Ovamo moramo da srušimo neke stvari. Čekaj, LD4, dvim kako dišeš. LD4, dvim kako dišeš. LD4, dvim kako dišeš. Poneću, pomočiću. Konjem 6, vrati se, Neno, vrati, mami i tati. Odlična pozicija za crnog. Čekaj, LF2, visiš tamo. E5, mogu E5, top G7. Čekaj, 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 čekaj. Ajmo B4 da ga zacementiram. Da, da, vidio sam to. To sam treba da pojedem, jer visi na F4, visi na G1. Nisam obratio pažnju. Pojedem, pojedem i pojedem i kad pojede, visi na G1. Da li je moguće da nisam vidio, brate? Nisam vidio, priznajem, nisam vidio. Dobro, nema veze, sad opet visi, ista pretnja. Ista pretnja visi. E, sad više ne visi. Pa dobro, sad ću da ja tebe napadnem, druže. Sad se drži vodu do gosti i odu. E, sad ću ja tebe da napadnem. Da vidimo kako je, da viš kako je kad ja napadnem, brate. Jaj, prijatelju moj. Čekaj, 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 vrati se, Neno, vrati. Pretim H6 uzmem figuru. Pretim H6 uzmem figuru. Možda. Možda LB7, možda LB7, sad ću pratskicu da mu malo gore, malo dole, naravno druže, top F4 neću, možda ću ovde, hoću D5 nekad, možda, ne jednog dana. Čekaj bre, ovaj se grči, za sve fare se grči. Možda D5, poludi. Pojedem.
Pojedem jednom? Šta igraš? Čekaj, šaktijem? Još jedan? Čekaj, nemam ovo. Imam ovo, visi dole, valjda negdje. Visi! Visi! Raspade se pozicija. Raspade se. Tako je. Konj f4 nemam, h6 nemam. Dama d3, visi na e4. Možda u nekim takođe. Visi na e4. Hajde uzmemo na e4. Dama f3, naravno imam. Naravno da imam dama f3. Možda pojesti jednom. Možda pojesti jednom. Moram da se grčim. Dobro, ovde sam. Bro.